Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas pričamo o novitetima. Napolju pljušti kiša, tmurno je, tako da nisam sigurna kako je osvetljenje i kako će na kraju ispasti video. Jako ću o ovim proizvodima pisati i većinu recenzirati, da li snimati video ili pisati na blogu, nije ni bitno. Ja prosto nisam mogla da dočekam da vam snimim ovaj video i da čekam više sunce kog očigledno još dugo neće biti. Tako da možemo da krenemo i da vam ja predstavljam ono što nam dolazi ili što nam je već došlo. Za početak Max Factor, njihova fantastična kolekcija Marilyn Monroe karmina. Ako do sada niste našli odgovarajući crveni karmin za sebe, mislim da je Max Factor odradio odličan posao i da vam je spremio 4 crvene nijanse. Sigurno sam da će se svaka žena pronaći u nekoj od njih. Koliko dugo se već bavim ovim poslom i kako sam već dugo profesionalni šminker, znam puno žena koje kada dođu se plaše da nose crveni karmin ili se plaše da ne mogu to da iznesu ili se plaše da im neće stojati i onda na kraju kada ih ja našminkam ili kad probamo, one bukvalno padnu u nesvest, oduševe se, ali i dalje se plaše da same to rade. E sad, ja sam sigurna u tu priču da svakoj ženi stoji crveni karmin, samo se treba naći odgovarajuća nijansa. Ja sam vam spremila recenziju i možete je pročitati na blogu, link vam je u opisu videa. Trenutno na sebi imam dvojku, to je Sunset Red i sve su nijanse fantastične. Ja ću vam kratko na brzinu uraditi svočeve. Ovo je jedinica Ruby Red i to je otprilike onaj klasični Marilyn Monroe crveni karmin. Ovo je dvojka, Sunset Red, ima taj neki naranđasti ton u sebi i mislim da je savršen za leto, čak i za proleće. Odlično se kombinuje i može mnogo lepo da se meša kada je recimo borda ili tamnije crvena olovka u pitanju, odlično se uklapa i utapa. Sledeći je Berry, ovo je trojka i ovo je crveni karmin koji ima taj plavkast podton i on izgleda ovako. Naravno, još jednom se ponavljam da napolju je tmurno, mračno i da pljušti i da uopšte ne znam koliko ćete uspeti videti nijanse, zato vam savjetujem da skoknete do bloga i detaljno tamo pročitate. Marilyn četvorka, ovo je onako tamniji, jači, crveni karmin koji vuče na to nešto bordo, idealan je za crnke i idealan je za te neke hladnije dane ili tmurnije kada pada kiša. Ja sam u inat vremenu stavila ovu dvojku i cijeli dan uživam u njoj. Trajnost i kvalitet u pitanju. Tu također moram da kažem da je tu odrađen fin posao. Kada je Max Factor u pitanju, retko kada ima grešaka. Karmini su kremasti, lagani na usnama, bukvalno ih ne osjećate, nisu mat i tako da ne možete da očekujete da ih namažete ujutru u 8 i da će vam trajati uveče do 11, ali se ne skidaju, neće da se uvlače u fine linijice i bore oko usana i mislim da su fantastični. Svakako moja preporuka i zaista stojim iza toga da je ovo jedan sjajan proizvod. Kada je dostupna i drogerijska šminka u pitanju, tu je i Art Deco. Ovo je Sun Protect puder sa zaštitnim faktorom 50. Sve vi koji me pratite i koji mi često postavljate pitanja, a ja stalno dobijam na Instagramu, na Facebooku, u mailu, ispod videa pitanja koju drogerijsku šminku preporučujem kada je posao u pitanju, kada je posao profesionalnog šminkanja u pitanju i znate da uvek prvo napišem Art Deco, čak šta više puta sam spominjala kroz neke priče i video o tome. Ovo je brand kome ja apsolutno verujem, jeste malo jača cena, ali ako želite da se bavite profesionalnim šminkanjem, a niste u mogućnosti da kupujete iz inostranstva na pamet, što svakako ne preporučujem, ili ako niste iz Beograda pa ne možete da odete do Meka, Sephore, Inglota i svih ostalih, brand kod kog apsolutno nema nikakve greške. Ovo je kompaktni puder. Ja znam za ovu liniju sa zaštitnim faktorom 30, nisam probala. Kada sam čula da dolazi kompaktni puder sa zaštitnim faktorom 50,
Ja sam prosto dobila tu želju da probam, pre svega zato što je ozbiljan brend, a drugo zato što je zaštitni faktor 50 ozbiljna i opasna zaštita za leto. Pogotovo za sve vas koji imate jako osetljivu kožu i koji ste alergični i osetljivi na sunce. Znam da vas ima puno. Ovo je nešto što sam probala par puta, kad kažem par puta mislim na 3 puta. Prvi utisak je sjajan. Može da se nanosi suvom četkicom, može da se nanosi i mokrim sunđerom. Ispod proizvoda vam stoji sunđer. Najbolja stvar kod ovog pakovanja je zato što ima refiller ili dopunu i može se menjati kada potrošite i u zavisnosti od vašeg tena. Naravno, leti ćete koristiti tamniji, zimi svetliji. Postoji u 4 nijanse, nažalost 2 ova refillera ili dopune meni su polomljena. Ne da ne mogu da se koriste samo što su izbrvljeni pa mi tamo stoje na sigurnom. Najtamniju nijansu sam koristila za konturiranje i za senčenje lica i mogu da vam kažem da tu radi isto savršen posao. Možete ih koristiti suve ako želite laganu prekrivnu moć, možete ih nanositi i mokrim sunđerom ako želite jako prekrivnu moć, možete da ih koristite i za setovanje tečnog pudera, za setovanje neke BB ili CC kreme, tamnije nijanse za konture, senčenje, apsolutno za sve. Zaštitni faktor 50 mi je tu negde stvarao tu konfuziju, međutim zaista sam prijatno iznenađena i aplauz za Art Deco. Sljedeće o čemu pričam jeste nešto što nije dostupno kod nas, što sam ja dugo želela i čekala, a to je prvo Jeffree Star Carmine. Stalno ja njega pratim i stalno ja njega gledam i stalno razmišljam o tim njegovim karminima i o toj liniji i stalno negde potajno patim i postoji neko ko mene mnogo voli i ko zna kako ja dišem, a to je moja drugarica Maja i onda tako, eto, iz čista mira da mi ovako lep poklončić da ja prosto padnem u nesvest. Je Masochist nijansa, njegova najtraženija i najprodavanija. Ludačka pigmentacija, ne može da vam se skine nikada, čak i sa uljanim skidačima sam se baš mučila. Probala sam da ga nanesem i kao eyeliner i tu radi odličan posao, samo što je malo čudna boja, pa prosto mora da se dobro uklopi sa šminkom. Jeste mat i jeste jak, ali zaista uopšte ne suši puno usne. I drugi je Dose of Colors, ovo je nijansa Berry Me 2. Takođe, jedan fantastičan proizvod i takođe još jedan proizvod na koji ću se definitivno navući. Sad kad je Ana za Uskrs bila kod mene, nas dve smo se baš onako igrale sa ovim karminima i jako deluju da boje nisu nosive, naprotiv vrlo su nosive, čak i za neku dnevnu varijantu. Sve naravno zavisi šta ćete obući i kako ćete uraditi ostatak make-upa. Znam da vredi uložiti u ovo i definitivno ću uzeti ne sve nijanse, ali one nosive. Ja ću vam takođe ostaviti i link devojke koja će vam odraditi odličan posao kada je šminka iz inostranstva u pitanju. Moja drugarica i ja uglavnom preko nje i naručujemo. Neću vam sada pričati puno o načinu naručivanja, reći ću vam samo da je sigurno, da sve stiže bez problema, da je devojka sjajna i vrlo poslovna. Njen kontakt ću vam ostaviti isto u infoboxu. To je to što se tiče ovih noviteta, nadam se da vam se dopada. Uglavnom će svi ovi proizvodi biti recenzirani na blogu. Vidimo se za par dana sa još nekim vrlo zanimljivim novitetima. Do tada vas puno ljubim i pozdravljam. Ćao!